Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spozna 369. Sad mogu već da kažem pozdrav familijo. Zahvalna sam svima koji dođete da odslušate, da komentarišete, koji podržavate kanal na sve moguće načine, duhovno, mentalno, moralno, sve vrste podrške su uvek bile dobrodošle i prepoznate. I have to say in English. Prvo sam govorila na srpskom za ljude koji su sa engleskog govornog područja i to nije proradilo. So I have to say in English, I do apologize at the moment when this video is gonna go online. It's not gonna be English translation at the moment. It's my bad. I'm backed up, like totally backed up, like so the translator needs time to translate, and then I put it at the same time. We were like behind 2-3 videos which I totally used, so at this moment I have to record this one and give him. I don't want to be late. I still want to try to keep at least 2 videos per week. So if you're watching at the moment when there is no English subtitle, please come back in a few days. There will be English subtitle at the bottom. Kao što sam rekla, zarad nekih ličnih stvari, zato sam odlučila večeras da snimam ovaj video AK sa nižeg nekog nivoa, šta kada u životu krene nizbrdo, tako će biti naziv videa. I evo, javljam se iz jedne bez šminke, super atmosfere u svom backyard dvorištu. Dvorište će na kraju da dobije umprofor ime na sebi. Svima nam dođe kao neki spas, da li ćemo moći da povučemo ovo, a da ne srušim. Dođe nam neki kao exit situation. Molim osobu koja je stavila dislike na Jungove maske da mi se javi i da konfrontuje zašto vam se taj video nije dopao, jer ovaj video će samo nastaviti na te Jungove maske, nastavit će se na naše živote, nastavit će se na koncepte i na prvom mjestu nastavit će se na karmički koncept koji ja ovdje najviše i najbolje odrađujem. Zašto vam se nije svideo? Osoba koja je stavila dislike, molim, javite se, recite mi konkretno zašto vam se to nije svidelo. I ukoliko ima zaista neka prava osnova, ukoliko nije bilo neki random, šta god, bolje stoji astrologija, ona 3 videa. Današnji video je, kažem, dobio naslov po tome jer vidim da mi se dosta ljudi javlja, između ostalog i po sebi, znači ja prvo krećem iz svog dvorišta, da prolaze kroz neke ključne i bitne, da ne kažem drastične promjene u svom životu. I to nije samo ono kao ja da promenim posao, ne znam, jer ću naći partnera i tako dalje. Po većini ljudi se vidi da su to zaista neke krupne promjene. Jako puno se toga promenilo. Ovdje pričam samo na strogo energetskom, karmičkom nivou. Posle COVID-a za sve nas, neki su bili primorani da menjaju posao, znači možda koji su radili 30 godina, neki gube posao koji su radili 30 godina i uopšte ceo splet okolnosti vezano za COVID i samom tom igrarijom koja se tada desila, u stvari dosta ljudi je promenilo svoje i neke navike i razmišljanja i tako dalje. Kako bi, zašto je video dobio ovako naslov sa niže, kažem opet nekog nivoa, jer život je pun problema. Već smo to radili, želim da se vratim na yin-yang energiju, želim da se vratim na solarnu energiju, na svetlo i želim da se vratim na tamu, na obrazce programa gdje je u pitanju tama, gdje su u pitanju programi koje smo toliko puta odradili, gdje su u pitanju frekvencije, gdje su u pitanju strahovi, gdje su u pitanju neodrađeni neki programi, programi koje ne možemo da prebacimo nikako, neke stvari koje ne možemo da dešifrujemo unutar sebe, da dekodiramo i da napravimo reset. Zato je nastao ovaj video. Ako smo rekli da smo na planetu Zemlju došli kao svest ljudi na planeti Zemlji, u ovakvom obliku, u ovakvoj formi, sa svim ovim atributima, DNK lesicom, svega što možete da zamislite što se dešava na planeti Zemlji, onda smo isto tako došli sa tog nekog nižeg, ovo što mi možemo ovdje da vidimo,
onda smo sa to nekog višeg nivoa došli kao karmička svest. To je jako bitno i ta karmička svest je ovdje sa nama non stop. Znači vi imate vašu individualnu, svako je došao sa severnim čvorima, sa nekom karmom, sa nekom promisli, sa nekom sudbinom, nazovite kako hoćete, sa nekim svojim putem. Neko je došao, to mi je najlakši su primjeri, da postane Novak Đoković, neko je došao da postane Nikola Tesla, neko je došao nažalost da ubije nekog i da sedi u zatvoru trenutno. Znači svi smo došli ovdje sa nekom promisli, višom, nižom, nema tu suda, pokušavamo sad već uveliko da izađemo iz ovog dualnog hermetičkog koncepta, evo sad mogu i da kažem više nema. Tako da što više se svest same zemlje i tog koncepta, znači da odvojimo, imamo svoj individualni, onda imamo tu planetu Zemlju gdje se isto paralelno pratimo, to smo dosta puta rekli, i onda imamo taj glavni promisao od neke stote više sile, od nečega što je planiralo da kao karmička svest postavi ljude i ova dešavanja na zemlji i da svako rešava svoj individualni. U toj individualnoj mreži obavezno činimo to čuveno 11. polje, umreženi smo u tom 11. polju, tako da su nam karme prepletene i umrežene. Pošto je karma uvek akcija i reakcija, mi ne možemo da delujemo drugačije. Ovo je baš večeras jedna opuštena verzija, ono baš najopuštenije, ne postoji opuštenije od ovoga. Onda ne možemo nikako da odvojimo. Znači, taj karmički koncept, najviše, karmička svest, karmički koncept, najviše neke sile, da li ćete vi sad reći da li smo zvezdanog praha, da li je to neki Anunnaki, da li smo robovi ovde, da li smo slobodni ovde, šta god da jeste vaš koncept, ne znam zašto se ovoliko sad odjednom ovde vlagam. Jednostavno ta karmička svest je, da kažem, nekako entitet i energetski entitet sam za sebe i on je doneo na zemlju sve ovo. Iz tog nekog jezgra karmičke svesti za planetu Zemlju je postalo sve to i tako smo mi dopali ovde. Ovo sam zapalila, ove štapiće, ovo je baš onako jedna atmosfera koja odgovara i mojoj frekvenciji trenutno. Znači, mi smo došli tu. Sada, mi jesmo nekako povezani tu, ali ako ta karmička svest sazreva sada, mi smo deo toga i ako ona nalaže, recimo ako se stvari pomeraju nekako i ako ona nalaže da mi u jednom određenom trenutku se suočimo sa svim svojim problemima, pogotovo ako ima veze za karmu, ako se podiže nivo svesti na planeti Zemlji, recimo čujete 5D, 6D, dimenzije ove one, kako god, znači ako se nivo svesti na planeti Zemlji podiže, onda ćete vi na individualnom nivou u svom životu, da biste podigli taj nivo svesti, morate na prvom mestu, Dolores Cannon je to pričala pre 100 godina, morat ćete da odradite svoj karmički pečat, odnosno balans, disbalans, gde god vam se nalazi. I zato više nije pitanje, iz ovoga što ja vidim u radu sa ljudima, više nije pitanje samo da li ću naći posao, da li ću se preseliti na drugi kontinent, u drugu državu, da li ću, ne znam, započeti ovo. Sad je sve više i sve jače vezano, zato što ja mislim da zemlja i sve ovo jeste zrelo da podigne svest. Ta karmička svest radi sama za sebe i ona spuštena u nas individue ovako će samo da vam pojača i onda ćete vi videti, imate problem, primjera radi, na poslu i vi onda rešite taj problem, nađete neki novi posao. I super, vi kažete rešili ste problem, ali problem i dalje nije rešen. Ranije je tako bilo dok smo vibrirali još u nižem delu. Ako imate praktični neki problem, praktično ga rešavate. Ovo je sad jedan koncept gde ja ne mogu da predstavljam, se preznojevam ovde. Ovo je sad jedan koncept u stvari gde šta god vi da rešite u tom nižem materijalnom delu, nemam posao, našla sam posao, hoću novog partnera, neću ovo, hoću onako, hoću ovako, jednostavno više ne zadovoljava karmički, jer karmička promisla i karmička svest jednostavno nije došla da se bavi tim. Ona je došla da se bavi svim tim na jednom drugom nivou i za karmičku svest je jako bitno. Znači, vidim da dosta ljudi su dobile neke tenzije. Uvijek je bila neka vrsta tenzije, uvijek imate neki problem, ali ovo je sad kako mogu da primetim
da ne pominjem opet ta dva rata tužna koja se vode tamo negde. Ove su druge vrste, uvek je tamo se ratovalo, ali ovo sad dobije jednu drugu formu. Dolazi otprilike na tačku dualnosti iz koncepta pucanja, odnosno sad ili nikad. Uvijek su bile neke varnice, uvijek je bilo, kako bi rekla, nekog nesporazuma, ako moram već da pomenem Palestina i Izrael, ali mislim, zato što ta karmička svest, ona sazreva sama za sebe i rekli smo dole nama automatski, pošto je to povezano, to je jedno lice i naličje, nama isto postavlja te zadatke. Znači više sad nije ono ili ću naći posao, više je ono šta je zaista ta suština, jer vidjet ćete da ćete ponovo naći da se ljudi nađe posao, onda pa ni time nije zadovoljna. Kao da više ne možete ničim da se ispunite u trenutku što mislite da vam je problem. Problem vam je novi partner, nađete novog partnera, vi dalje kažete ja nisam ispunjen, ja i dalje imam neki problem, zato što niste gledali tu višu svest i više karmički koncept, nego da gledate taj niži i jednostavno dolazi tu, kako bi rekla, do tog nekog raskola. Ja kažem, moj kanal je strogo, bar ja tako živim, bar ja tako težim, znači zaista radila sam ranije live, ovo i jeste neke vrste live, znači ja ovog dok snimam niti nešto štelujem, niti nešto pomeram, niti radim editing posao, bilo je tu masu puta da sam ono nešto debelo zabrljala u tehničkom delu, ali nikada nisam radila editing. Pustila sam snimak da ide tako kako ide, jer ja u potpunosti prihvatam sebe za svoje onoj vrline i mane i nemam potrebu. Znači, to je kao da vi sedite sad preko puta stola, našli smo se negde, tako doživljavam ovo YouTube snimanje, našli smo se negde preko puta stola i to sam što sam i vi ste to što jeste. Znači, 1 na 1. Tako da nisam snimala, kažem, jer sam imala nekih svojih privatnih problema, još uvek ih imam. I ne znam kako to da, ako podignem opet, pošto ja samo radim iz duhovnog dijela, i klijenti kad mi se jave sa jednim te istim hroničnim Saturnov rad problemom, da ne mogu da greše koje god to vrste da jeste, pokušavam sebi da kažem ono što kažem drugim ljudima kad dođu na konsultaciju, a to je još nešto do kraja nisi odradila ili jednostavno u jednom trenutku morate da prihvatite i tu yin energiju. Znači opet, tu je tanka granica između zlostavljanja i nekih drugih stvari, ponižavanja, unižavanja, vređanja i tako dalje i prihvatanje prave yin suštine priče. Sljedeći video će najvjerojatnije biti, ne najvjerojatnije, nego 100% će biti, mislim sam negdje zapisala Lilith i Eva, zato što želim da obradim taj ženski isto princip. Mislim da smo malo možda pričali o ženskom principu, o tome. Želim sad mnogo više da ga obradim. Znači, u nama postoji ta loša strana, tamna strana, mračna strana i mi nju treba da prihvatimo. Ja sam se isto dosta puta našla, sad me ljudi zovu, pitaju, jao, pa šta ti se dešava, što ne snimaš, zašto ne snimaš? Ja sam rekla, moje snimanje je uvek istina i samo istina. Znači, ako ja sam mogla sad ovde da se našminkam do besvesti, da odradim neki koncept u svom malom studiju i da vam prezentujem, odgojim ovde, jer sam i glumila između ostalog, mogu da vam odgojim šta god hoćete. Znači jedan po jedan da birate šta biste da gledate od moje glume, ja to mogu u tom nekom, eto, više entertainment delu, ali sam rekla da to neću, izaći ću jednostavno onako kako se osjećam i prezentovat ću i trenutak kakav jeste. Znači ne patim ni od čega, prihvatam sebe na svim nivoima. Ono što sam htjela da kažem jeste kada krenu stvari nizbrdo, dosta puta sam se našla kad sam ležala COVID, to ću ponoviti još jednom, najveći kolaps mi je tu bio kako ja koja sam toliko duhovna mogu da zakačim najnižu amebu niskofrekventivnog virusa koji je laboratorijski napravljen na planeti Zemlji, koji nije ni prirodna selekcija. Kada je nešto prirodna selekcija, onda ide mnogo lakše, jer se svesni da na svim nivoima, ne samo na fizičkom, nego i na duhovnom, postoji prirodna selekcija. A ovo šta se dešava
Kažem, jedino sam povezala ovde u svom životu na prvom mestu da su se pojačali čvorovi, da su se pojačali ovan, vaga, relacije sa ljudima, znači ovan koji nikad ne može da popusti, vaga koja ne želi da prihvati to što ovo ne može da popusti i tako dalje. Prvo polje, sedmo polje, znači uvek u tom kardinalnom trenutno su čvorovi, ovan, vaga, ali ti međuljudski odnosi i, kao što sam rekla, ceo kanon se oduvek zasniva na radu, na sebi, na sebi, na sebi. I nekada je to jako teško kada su međuljudski odnosi u pitanju, jako je teško staviti u praksu. Jer ja znam za sebe, jako sad nešto mi ne ide ili znam kako svoj problem da rešim, znam dokle ću ići, znam šta ću reći, šta ću raditi, ali nekada najverovatnije odradimo neke poteze da sebe stavimo u neke situacije koje su bezizlazne i tu dolaze opet te Jungove maske koje sam radila prošli put. Koja je vaša exit situacija kad ne znate gde ćete, kud ćete, šta ćete, kad osjećate jako puno boli, koja vam je izlaz situacija? Da je to neki zdrav ventil između ostalog ili je jedan, da kažem, možemo da kažem slobodno, nakaradni ventil, destruktivni i tako dalje. To je jedan od ključnih problema kada su exit situacije u pitanju i opet kažem te Jungove maske koje smo stavljali i stavljali i stavljali baš zato možda da bi izbjegli konflikte i sve. I šta se radi onda, kažem, šta kažem drugim ljudima, pokušavam nekada kažem i sebi, iako je to najteže, pa ništa, onda jednostavno nađete najbolji način da stvar okončate, ako od nekle do nekle ta stvar jednostavno ne može da ide, onda prerastete, jednostavno izrastete sve stvari. Jako je bitno kada vaša kola krenu nizbrdo, nekada je jako bitno da ih nekada je jako bitno da ih ne zaustavljate. Ima tu više opcija, sad zavisi o čemu se to radi. Ako je neko već razvio neku patološku bolest poput raka, nažalost, ili bilo koju težu hroničnu bolest, jednostavno to je onda zaista pravi problem. I onda znači da ste toliko poruka prošli, toliko znakova pored puta prošli, da niste to ništa, sve ste ignorisali, niste prošli sa time, niste mogli, nije moglo do vaše duše, do te visoke svesti da dopre sve to. I onda ste jednostavno oboleli od te bolesti. Kažem, ja verujem u kompletnu metanoju i promenu, ali da biste vi iz neke faze učinili totalnu metanoju, onda mora da je zaista ne znam koji nivo svesti u pitanju. Ali je moguće, ja verujem u totalno isceljenje, zato što verujem u koncept isceljenja kao celinu i zato verujem u totalno isceljenje. I verujem da mi na zemlji možemo itekako da budemo totalno isceljeni od svega. Od energetskih pečata, od karmičkih obrazaca i tako dalje. Nadam se da me baterija neće. Sad ako spustim ovo da vidim koliko mi je ostalo baterije, bojim se da ne prekinem. Šta radimo kada kola krenu nizbrdo? Kada kola krenu nizbrdo, možete prvo malo da uradite neku malu analizu šta mi se ovo desilo, zašto mi se desilo, zašto baš u ovom trenutku. Pogledajte vaš život, gde se vi u tom trenutku recimo baš nalazite, da li ste na nekoj prekretnici, da li je neka godišnjica nečega. Znači uradite celu analizu ako možete tog trenutka, jer to će dosta da pomogne. Kada shvatite da vam je problem svake godine u januaru između 1. i 15. kao što sam ja shvatila, onda će to da vas vodi dalje, da jednostavno shvatite zašto je baš tih datuma i tako dalje. Prinatali su bitni, ovo ja se nalazim ponovo po milijarditi put u svom prinatalu i prinatalni isto karmički koncept i uopšte prinatalno energetsko polje je krucijalno. Jeste krucijalno i ono između trenutka rođenja do svoje neke 5. 6. godine kada se budi svest, ali prinatal je isto, ne znam od koje važnosti, ne znam u kom procentu i koji reč da potrebno kažem da je od ekstremne važnosti. I pošto se bavim svime što se bavim, onda ja krenem isto od prenatala. Znači jer to je toliko urezano i to je toliko zapisano u vašem energetskom polju, da recimo ako ste imali teško rođenje, ako vam se obvila pupčana vrb, ne znam, ono što god vam se desilo, ako je neka trauma, bilo pitanje na rođenju fizičke prirode ili bilo koje druge, da je majka imala težak period, šta god da je u pitanju, znači kada je prenatal tih prenatalnih prerođenja 9 meseci u pitanju u proseku,
su jako, jako bitni, znači ono da pratite fazu, jer oni nose kod, oni nose šifru, oni nose pečat energetski vašeg problema. Kada to prepoznate svesno, kada prihvatite, onda uzme jako puno vremena da se radi na tome, ne može da se desi odjednom. Znači, ja radim isto, znači odmah pokušavam da radim zašto baš sada, šta pokušavam, zašto mi se ovo desilo, zašto mi se ta osoba desila, zašto mi se ovaj trenutak desio, da li po još milijarditi i peti put moram da prođem kroz ovu istu situaciju. Uglavnom će ključ da leži i u većinski će odgovor da leži kada vaša kola krenu nizbrdom, tamo gde ste prevideli postavu. Znači, ako ste planirali da kupite Louis Vuitton tašnu koja košta, ne znam, 50.000, a vi u džepu imate samo $10, onda jako je bitna baza. Jako je bitna baza kako ste vi krenuli u vaš projekat i šta vam se dešava. Znači, da krenemo od sabotiranja, od loših postava, od ponovne potrebe da prođete istu priču opet i opet i opet i opet, retrogradne planete, retrogradni Saturni, karmički čvorovi na nekim mestima i tako dalje. Znači, ako vam se uporno ista priča ponavlja on, vi uporno negde ne radite, vi uporno jednostavno ste toliko ignorant, ignorišete činjenicu da, ako ja mislim da je tu u jednom filmu da je igrala ona Sandra Bullock 28 dana lečenje od alkoholizma ili tako nešto, kad je ona na kraju zaključila, podigla nogu u kopitu od onog konja i zaključila, u mom slučaju konj ima nogu, ne kopitu. Kada je ona u jednom trenutku zaključila, to je bilo ono aha moment kad je ona rekla, pa ja sve vreme moj problem koji imam ceo svoj život pokušavam uvek da rešim na jedan te isti način. Znači, ima tu jako puno. Ako svoj problem, odnosno ako vam kola po više puta kreću nizbrdo na isti koncept, onda je problem 100% u vama. Zato što vi negde ste prevideli, negde nešto niste opet videli iz svesnog dela, prepustili ste nesvesnom gde su programi da diktiraju taj tempo. I onda kad se problem desio, kad ste vi ono kao imam problem, onda se svesno pali i kaže pa šta se ovo sad dešava, i onda kapirate kao pa kako sam ovo mogu da previdim, ne znam. Jednostavno onda shvatite da je nesvesno radilo svoj deo između ostalog. Ima tu jako puno, kažem, priznavanje te yin energije u nama ženskog principa je jako bitno, znači ne treba, mogu ja sad ovdje vama i da se rasplačem, mogu ja ovdje, ne znam, i da pobesnim Jean Baptist, mislim, drago mi je da i baptisti misle na mene. Ne mislim ja na njih. U redu je Jean Baptist, I got a message, u redu smo, we friends, kao. Dobro. Znači, jako je bitno prihvatiti tu svoju yin stranu. To vam je ženska strana, to vam je majka, sestra, sve. Znači, ako tu ide po nekom isto konceptu, tu vam je cela predačka linija. Dalje neka bila silovanja, da li su neko tukli tamo, pa to sad izlazi kroz vas, pa vi imate problem sa intimom, ne možete biti intimni s ljudima, pa onda uvek ulazite isto probleme na polju ljubavi. Ja u astrologiji, između ostalog, vezujem relaciju sa majkom, sa novcem. Meni je to usko povezano, ja tako gledam i tako povezujem, tako da svako ko ima problem sa novcem ima i tekako problem sa nerešenom majčinskom vezom, majčinskom linijom, između ostalog možda bude cela ženska linija. Ima, zavisi, kažem, jer taj problem što ga vi doživite u trenutku kad su vaša kola već krenula nizbrdo, to može da bude generacijski, jako dugo da se vuklo, predačka linija, može da bude karmički, jako dugo između ostalog, može da bude, znači da ste vi vrtili isto, da to vi nikako da naučite tu lekciju i jednostavno može da bude sa jako puno, može da bude iz jako puno stvari. Nekada je najbolje samo pustiti, jer vi ovako u nekom tom trenutku nemate kontrolu na ishodom situacije. Znači, zamislite stvarno baš ta uzbrdo, vi vučete vaša kola i onda ono odjednom odluče da krenu tamo nizbrdo odakle su se dovukla. I nekada dođete u situaciju da ako ne pustite ta kola, problem u vašu životu,
da ako ne pustite kola u tom trenutku, onda će ona vas da povuku dole i onda opet ništa niste uradili. Onda je opet ono ne ljuti se čoveče, u tom trenutku puštate ta vaša kola da idu nizbrdo, vi ostajete tu da jeste, vi ste izvukli da vi niste otišli pod led, otišla su kola i onda idete kao onaj pijun, ne ljuti se čoveče na početak i sve iz početka. Ponovo druga kola, drugi problem, drugi život ili šta god, ali inkarnacijski ili problem rešavanja problema. I to smo dosta puta videli da ljudi imaju jako puno problema i onda rešavanjem određenih stvari neko im kaže ja pa to treba da rešiš, ono se nikad problem ne reši, nekad se čak šta više i pogorša problem. Zašto? Zato što nikada to što vi vidite na površini nije problem, jer da su problemi samo na površini onda bi masa ljudi to rešavala i onda niko nikad ne bi imao ni jedan. Uglavnom su svi, čak i najbanalnija svađa je rasprava sa nekim, pošto smo u čvorovima ovde, ovan vaga, karmičkim, znači relacije sa ljudima. Eto, opet mogu da pomenem Palestinu i Izrael, nažalost, relacije sa ljudima. Pretpostavljam da je to isto kao i Ukrajina, bez da se nađu uvređeni jedni, drugi, treći, četvrti, pretpostavljam da je to isto kao Rusija i Ukrajina. Jedan narod, jedna zemlja, jedna religija, jedno sve bilo jedno i onda su se u jednom trenutku iz nekih aduta, najverovatnije ega ili dominacije ili bilo čega podelili. Znači, to su te relacije sa susedima, između ostalog. Ukrajina, Rusija, Palestina, Izrael, međuljudski odnosi 1 na 1, vaša 800. Tako da astrološki u ovom periodu možemo da vidimo da stvarno prave, lepe priče za koje ja navijam uvek, pogotovo kad je partnerstvo u pitanju, da li je to brat, sestra, majka, otac, bilo koje veze, znači vaša rodbina, partneri, bračni, drugovi, šta god da je u pitanju, da te veze će doživjeti u ovom trenutku kulminaciju, u smislu neke će se totalno raspasti, a neke će se učvrstiti ili neke koje nisu radile će proraditi, baš iz toga, kažem, zbog tih čvorova gde se trenutno nalaze. Šta je još tu? Šta još tu može da se doda? Kažem, zavisi da li je problem nastao prvi put, da li je 100. put i jako je bitno znači da taj jedan isti problem koji je nastao ponovo i ponovo i ponovo, jer ceo scenarij će biti isti. Zamislite da gledate reprizu filma koji ste gledali već 100 puta, znači bukvalno, ne znam da li ima ljudi koji gledaju jedan film 10 puta, ali zamislite da gledate film koji ste već napamet znate i šta će ko da kaže, totalno ga znate, a ne možete da prestanete da ga gledate. Tako i ovo, ako se ponavljaju, pogotovo ti problemi, onda pokušavate da jedan isti problem svaki put rešite na jedan isti način. I treba da se probudite na činjenicu da ako i 100 puta, primjera radi, to nije proradilo na taj način, morate da promenite način rešavanja vašeg problema. Znači da naučite, to se opet svodi na učenje, na karmičke lekcije i tako dalje, morate da naučite da jednostavno rešavate na jedan sasvim drugi način. Eto, moglo bi tu dosta da se doda isto, moglo bi dosta da se doda. Najgore su zamrznute energije, nepričanje i zamrznute energije, a da nije razrešeno energetsko polje. Znači, ako je vaše energetsko polje, odnosno karmičko sa drugom osobom, razrešeno i onda je u pitanju nepričanje, onda je to sasvim okej. Ono kao razreštili ste problem, to se nekako razložilo. Ako vi imate unutra energetski naboj i druga osoba energetski naboj, a ne pričate ili ste zaratili ono, ne pričate sa bratom, sa sestrom, sa majkom, sa ocem ili s kime god, onda je to najgori koncept zato što su onda tu totalne blokade. Znači tu onda nema, kako bi rekla, kad se u zidu probuši jedna rupica ili prozor ili nešto pa da ima negde izlaz, uglavnom u toj situaciji su stvari bez izlaza. Eto, da ostanem dosledno ovih 30 minuta. I do apologize one more time. There is no translation. This video is gonna probably play tomorrow, maybe even tonight. I apologize at this moment. There is no English translation. Pretty much in few days there will be. So please come back. Go backwards in English. And come back just in a few days for the translator to translate Hvala svima još jednom i vidimo se u sledećem videu.